Dobro jutro ljudi, dobrodošli u jednu epizodu koja se zove Čist fušeraj. Danas ću da vam pokažem u ovoj novoj epizodi fušeraj. Pokazat ću vam nešto što nikako ne treba da se radi, a eto ipak su neki majstori uradili. Obratit ćemo pažnju na ovo zidanje, a posle ću vam pokazati i još ovakvih zidova. Ne znam da li primećujete, ali ovde na ovim zidovima neke stvari se nikako i nipošto ne smu raditi. Dakle, u pitanju je zid koji je ozidan sa starim gitter blokom i majstori su ga ozidali evo baš ovako. E sad, šta ovde ne valja? Ima toga i ovde, je li tako? Ima toga i ovde. Eno, ima tamo i na onom zidu. E sada, na ovom zidu je već urađeno kako treba. Dakle, ovo je zidano ovako, a ono je zidano onako. Objasnit ću posle šta ne valja, a u stvari kako treba da se zida. I evo, kada pogledamo i ovde, ovde su u stvari došla jedna ekipa ovo da ispravlja i oni su dosta to prepravili, a ovo je zidano pre recimo 20 godina. I ovo su stari zidovi, a ovo su novi zidovi. Dakle, ovo je zid koji je ozidan pravilno, a ovo je zid koji nije ozidan pravilno. I kao što vidimo, ovaj novi deo sve je urađeno kako treba. Evo ga i ovde. Evo ga i ovde. Dakle, kompletan ovaj zid. A evo ga i ovde. Pa da krenemo redom. Dakle, samo da obratimo pažnju, ovde je ozidano ovako, a evo gore su majstori nastavili da ozidaju kako treba. U prvom mestu nikada, ali nikada se ovako ove rupe ne okreću ovako. Znači, ovo je užas, ovo je nula termoizolacija, znači ovo je katastrofa. Znači, nikada se ovako ne sme okretati, jer to je užas, to je, znači, promašaj teški. Ovde imam dva tipa bloka, u pitanju je gitter blok, to je, znači, čuveni gitter blok, 19, 19, 25. I imamo pregradni gitter blok, koji je isto to, samo što je, znači, debljina za pregradni zid. Znači, ista stvar sa ovim rupom. E sada, po pravilu, uvek, gitter blok se zida, dakle, ovako, rupama okrenutim gore i dole. Nikada se gitter blokom ne zida ovako, znači, ovako da ide. Nikada. U pitanju je zbog nosivosti i kada vi sada recimo ozidate ovaj gitter blok, nosivost mu je mnogo manja kada se uzida i kada mi sada ovo ozidamo, stavimo gore silne betone i ne znam nije šta, u pitanju je ploča nosi, tako, u pitanju je nosivost bloka, ovako se ne zida. Uvek gitter blokom ide ovako. Ovako zidati, to je čist fušeraj. U nekim situacijama majstori čak okrenu i ovako, pa dobijamo ove rupe da se providi zid, kao što sam pokazao, znači u pitanju je termoizolacija, to je užas. Znači ovi vazdušni džepovi onda bukvalno hlade kuću, mnogo više energije se troši na grejanje, znači to se ne radi ni slučajno. U nekim slučajevima smo mi, recimo na prozorskom parapetu, kad moramo da dignemo, pa smo mi recimo ovako uzeli i uzidali da bismo dobili ovo, ali to je samo u nekim slučajevima i to je možda, da kažem, dozvoljeno. Ali uvek, znači uvek se zida ovako. Pregradni gitter i običan gitter, ljudi, ovo je čist fušeraj i šta da se radi. Znači, popravljamo, prepravljamo, bit će nešto od ovoga, sredit ćemo da valja. Dobro malterisanje preko ovoga, pa onda termoizolacija, mislim da je to rešenje kako ovo da se ispravi. Vidimo se, ćao!